Ministar poljoprivrede i potpredsednik Vlade Republike Srbije Branislav Nedimović danas je na novopostavljenom vakcionom punktu na gradskoj plaži u Sremskoj Mitrovici primio drugu dozu vakcine AstraZeneca. Podsjetivši svoje sugrađane koliko je vakcinacija važna, ministar je poručio mladim Mitrovčanima da se vakcinišu. Ja pozivam sve ljude u Mitrovici, sad imamo nekde oko 52% vakcinisanih i blizu smo 50% revakcinisanih, da se iskoriste priliku ovde na plaži tokom celog leta, bit će punkt za vakcinaciju i da se vakcinišu. Svi koji su imali koronu znaju šta je korona i znaju koliko je to opasno. Ako nisu verovali u to, ja mislim da sad veruju. A oni koji nisu, nek pitaju njih kako im je bilo, pa će vidjeti da to uopšte nije najmo. Juče nismo imali ni jednog pozitivnog u Mitrovici, ni na brzom testu, ni na PCR-u. Liči da ide na dobro, ali verovatno ćemo od sutra početi još više da se otvaramo. Sad će krenuti mature i sve ovo. Vidjet ćemo kako će to ići. Podsećamo da će za sve zainteresovane građane Sremske Mitrovice punkt za vakcinaciju na gradskoj plaži raditi svakog dana u periodu od 10 do 20 časova, dok će punkt u preventivnom centru Treće zdravstvene ambulante raditi od 8 do 19 časova.